To može biti jednom u 3 meseca. Zdravlje čitavog organizma i na zdravlje kože. Ljudi ovde izgledaju znatno mlađe po nekoliko puta na dan. Obično kada ljudi iz naših krajeva i generalno iz Europe posećuju ove predele Latinske Amerike i konkretno Meksiko, ono što primete jeste da ljudi ovde izgledaju znatno mlađe u poređenju sa nama Evropljanima. Ćao svima, moje ime je Mirka, a u ovom videu pričat ćemo nešto o nezi kože na latino način. Kao što sam ranije pomenula, ljudi u Latinskoj Americi izgledaju jako mladoliko. Ja sam mislila ranije da je to zbog toga što imaju drugačiju genetiku, imaju taman ten, pa se na tamnijoj koži manje primećuju nepravilnosti i na kraju krajeva zato što su sitni i niži, pa to vizualno deluje da su manji, odnosno mlađi. Međutim, nakon nekog vremena istraživanja i posvećivanja malo više pažnje ovoj temi, shvatila sam da postoje neke činjenice koje oni rade svesno i nesvesno drugačije od nas, a to se jako odražava na izgled njihove kože. Prva stavka je nešto što verovatno već i svi znamo, a to je redovna poseta dermatologu. Meksikanci zaista često posećuju dermatologa, to može biti jednom u 3 meseca, najređe jednom u 6 meseci. I ovo je zaista važno. Važnije je poseta dermatologu nego kozmetičaru. Dermatolog može da odredi u kakvom je trenutnom stanju vaša koža i na osnovu toga će vam preporučiti najbolje proizvode za vas. Zatim, Meksikanci se ne izlažu suncu bez preke potrebe. Za ovo je zaslužno i to što oni prirodno već imaju taman ten, pa nemaju potrebe za nekim preteranim sunčanjem, a i samim tim što u Meksiku postoji veliki broj sunčanih dana tokom godine, povećane su mogućnosti od raznih kožnih bolesti, tako da oni zaista vode računa o tome. Zapravo oni svakodnevno nanose i zaštitni faktor bez obzira na to da li će se direktno izlagati suncu ili ne. Zaštitni faktor pre izlaska iz kuće je obavezan kod Meksikanaca, kako kod žena, tako i kod muškaraca. I druga neka stavka bi bila njihova ishrana. Ovo će vam biti čudno jer su Meksikanci poznati po tome da su malo puniji i da nemaju baš neku zdravu ishranu. Međutim, postoje neke namirnice koje oni konzumiraju iz drugih razloga, naravno da to nije zbog kože, ali konzumiranje ovih namirnica se značajno odražava na izgled njihove kože. Prva od njih bi bila limun. Oni konzumiraju jako velike količine limuna po nekoliko puta na dan. Skoro sam videla da neko stavlja limun čak i u omlet za doručak. Dakle, u Meksiku limun se jede uz skoro sve. Sljedeća namirnica bi bila čili papričica, koja je jako dobar antioksidans, tako da kako ima povoljna dejstva na celokupan organizam, isto tako se odražava i na izgled kože nakon, naravno, duže vremena konzumiranja ove namirnice. I zadnja u nizu bila bi avokado. Meksikanci jako puno konzumiraju avokado i ova namirnica zapravo i dolazi iz predela Južne i Srednje Amerike. Mnogobrojni recepti sadrže avokado, a on je prepun vitamina i dobrih masti koje se odražavaju na zdravlje čitavog organizma i na zdravlje kože i samim tim na njenu blistavost. To su bile neke kratke činjenice koje sam ja zapazila za ovo vreme koliko živim u Meksiku, da Meksikanci rade drugačije od nas i smatram da neke od njih sigurno da se odražavaju na izgled njihove kože tokom, naravno, dužeg vremena konzumiranja. Ukoliko vam se ovaj video dopao, obavezno stisnite like i zapratite kanal. Vidimo se u narednom videu. Ćao!